Opala! Dobar dan, dobri ljudi, gde ste, kako ste, šta radite? Tema ovog videa, epidemija steroida i testosterone replacement terapija u celom svetu u zadnje vreme. Dakle, tema koju svakako treba obraditi, kojom se treba baviti i kojom se retki bave, a mislim da je jako važno. U pitanju je ozbiljan trend, pogotovo na zapadu u ovom trenutku, ali ono što se sada dešava, jako brz protok informacija, internet piči svuda i realno stvari koje se dešavaju na zapadu se mnogo brže dešavaju i kod nas i okolini nego što se to dešavalo ranije. I ajde na početku ovog videa pre svega da razjasnimo šta je šta. Dakle, steroidi i TRT i jedno i drugo je u suštini sintetičko podizanje testosterona u telu. Dakle, korišćenje hemijskih preparata, da li se oni uzimaju injektivno, da li se uzimaju oralno, da li se mažu na kožu, postoje još neki načini i postoje razno razne forme o kojima sada nećemo pričati, niti sam ja dovoljno stručan da pričam na taj način, pogotovo ne iskusan, a to treba da priča neko stručan i iskusan, što ćemo raditi kada napravimo podcast. Dakle, od septembra dovešćemo nekoga da ispriča iz svog iskustva i plus sa naučne strane. U svakom slučaju, postoje razni hemijski načini da se podigne nivo testosterona u telu i da na taj način telo bude mnogo sklonije da gradi mišiće i topi masti, pogotovo ako treniraš, ali i ako ne treniraš, da budeš raspoloženiji, preduzimljiviji, dominantniji, da imaš mnogo veći libido, želju za seksom, mnogo bolje erekcije i uopšte ono za većinu, to znači ono novi život, nikad mi je bolje svakog jutra kao da je dobio na lotovu. Također ono što sam ja kod mnogih ljudi koje poznajem, koji su na tome video, ono malo spava, živi kao đubre, a osjeća se strava. Pogotovo sam dosta takvih ljudi upoznao u Dubaju, jer je tamo život jako brz, radi se od jutra do sutra i ono kao, ne stižu ljudi baš da se bave sobom, ali uzimaju to, izgledaju strava u suštini i ono, mogu da rade sve vreme. Svakog dana su dosta pribrani, preduzimljivi, dominantni, rade, komuniciraju, povezuju se, umrežavaju se, veliko ludo. E, sada kada pričamo o steroidima i TRT, iako su jedno i drugo steroidi, ja ću da vam objasnim neku razliku koju ćemo koristiti u ovom videu i koja generalno može da se primenjuje. Steroidi su, dakle, prisutni već decenijama, super fiziološke količine testosterona koje ucrpaš u sebe i onda si ono, Ronnie Coleman i oni ostali bodybuilderi. Naravno, nisi to, za to treba i dosta rade, genetike i tako dalje, ali generalno znači ogromne količine i kao bodybuilding da imaš što više čiste mišićne mase i tako dalje. To je jedna strana stvari. Druga strana, TRT, testosterone replacement therapy, stvar koja je uglavnom prisutna prethodnih 10 godina, naravno krenula je iz Amerike, koja služi da tvoje nivoe testosterona, koji su verovatno prilično jadni, mada mnogi pogotovo u ovim krajevima sveta uzimaju testosteron ono injektivni, a da ni ne znaju koliki im je testosteron, nego samo znaju da im je bolje ovako, tamo ono izmeriš testosteron i on je recimo na sredini, na donji granici i tako dalje, i onda ili samostalno ili odeš u tu neku testosteron kliniku gde verovatno neki sličan takav ortak koji to radi, a pritom i neki doktor kaže, a ti si mi kandidat za ovo, ti ćeš sad da cepaš te i te količine i ti podigneš svoj testosteron do nekih viših referentnih vrednosti ili do svojih nekih fizioloških granica. E sad, ajde prvi problem tu da iskažemo, dakle nisu nam svima fiziološke granice iste. To kad kažeš muškarac od 30 do 40, ne možeš da porediš mene i nekoga ko je život presedeo za kompom, išao uveče na žurke, razvaljivao se i tako dalje, i ono mene koji sam imao dobre navike, koji uz to imam dobru genetiku i tako dalje, to uopštavanje je dovelo do toga da verovatno postoje te referentne vrednosti, ali opet ono, njemu je telo svakako sklonije da više granice radi mišiće, da topi salo, da mu bude bolje, stvarno doživi jedan boljitak u životu. I sada, ajde da ispričamo malo neke osnovne stvari sa druge strane medalje. Pre svega, nus pojave. Dakle, za nekoga mogu biti ogromne i katastrofalne, za nekoga mogu biti neosetne. I čak ne mora da bude TRT u pitanju, nego ono baš steroidi i velike količine. I često se dešava da neko uzme, prestane, dobije rezultate i onda nekom drugom kaže, ja sam ovo uzeo, ne bude ti ništa.
u suštini njemu nije bilo ništa, što ne znači da ovom drugom neće biti ništa, i tako uzme ovaj drugi pa se upropasti. U svakom slučaju, postoje neki kratkoročni benefiti, postoje neki dugoročni benefiti i isto tako postoje nus pojave među kojima, ajde, prvo šta može da se desi, da ti izađu akne, da postaneš malo više maljav, ali ono što je u suštini tu najgore, u nekom srednjem roku možda ti se pojavi ginekomastija, onaj ko ne zna može da pretraži na Googlu, može da dobije probleme sa srcem, sa krvnim sudovima, srce raste od ovih stvari takođe, krvni sudovi postanu kruti, postanu opterećeni, propadnu i ono, može da se desi naravno da nastrada jetra, da nastradaju bubrezi i mnoge druge stvari. Opet kažem, može da se desi, dakle, dešavalo se da ljudima ne bude ništa, dešavalo se da ljudi krenu sa ovim i odmah nagrabu se, to sad ne možeš da znaš kako će biti u tvom slučaju. Ali među svim ovim nus pojavama o kojima mnogi pričaju, koje možeš da nađeš na Googlu, o kojima nemam nameru mnogo više da pričam, ja želim da pričam o jednom aspektu cele ove priče koji je isti kao kada uzimaš drogu pa se navučeš. E sada neka paralela. Recimo da uzimaš belo petak uveče, ti uzmeš i recimo da ti taj petak uveče potraje do subote popodne, ti sve vreme zoveš čoveka i uzimaš sve više zato što ti se sviđa taj osjećaj, sviđa ti se kako te radi, sviđa ti se koliko si ono oštrouman, do nekog trenutka naravno i ukoliko ne crkaš teško, sve to produžuješ, međutim postoji jedan trenutak, pita Jacu Lukasa, kada definitivno moraš da prestaneš i da spavaš, to je definitivno nešto što će u svemu tome da te prekine, i ukoliko posle tog spavanja nastaviš sa tim stvarima, to znači da si već u ono ozbiljnom problemu, da si već ludak, pošto ono sve te obori, hormoni i tako dalje, i onda moraš neko vreme da odmoriš, da bi opet pokrenuo taj ciklus i tako dalje. Ta gudra je takva. I većina hemijskih i tako dalje su takve. Što se testosterona tiče, nije tako. Ti kad to kreneš da uzimaš i kada to krene da te radi na sve one stvari o kojima sam pričao u početku ovog videa, ti ne želiš da prestaneš, osjećaš se mnogo bolje, mnogo se raspoloženiji budiš, mnogo si preduzimljiviji, mnogo si dominantniji i tako dalje i jednostavno to je nešto što ne želiš da prestane. A najgori deo svega je što u svakom slučaju kada prestaneš sa sintetičkim uzimanjem testosterona, kada želiš da se skineš, da se očistiš od toga, moraju da prestanu ti efekti i moraš da osjetiš neki down, zato što je ovo neki high koji ono nije baš normalan i onda mora neko vreme dok se telo oporavlja, dok se rekuperira, mora da bude taj period kada se osjećaš loše, kada imaš lošiji libido, kada jednostavno si manje preduzimljiv, manje dominantan, lošije raspoložen i tako dalje, i u tom periodu prosto se osjećaš loše i onda kada prvi put prođeš kroz taj period, znam pod mnogo ljudi to, ne želiš opet da prolaziš kroz taj period, to ti je ono totalno ludilo i ne odgovara ti. Tako da to malo radi kao droga, plus sada razlika između steroida i TRT-a je u tome što se steroidi definitivno uzimaju po ciklusima i onda imaš cikluse čišćenja što je bolje, nego TRT koji je predviđen tako da se uzima zauvek, zato što u suštini kada pogledaš osnovu i kada pogledaš zašto je to napravljeno da nekome pomogne, to je napravljeno za nekoga ko u svom telu ne može da proizvede dovoljne količine testosterona, pa rizikuje i da dobije bolesti i naravno da živi ono jedan poluživot ili trećinu života i što se tiče izvršavanja svojih zadataka i što se tiče preduzimljivosti, postignuća, muško-ženskih odnosa i tako dalje. U svakom slučaju ono, čekate taj neki moment, ali kao TRT, ne moram to da radim, je li tako? I onda, brate, ti nastaviš sa time i sada o ovome neki pričaju, ali ono, nema nekih realnih podataka, neko totalno ugasi svoju proizvodnju posle 6 do 8 meseci, neko posle godinu, godinu i po, većina posle 2 godine, ali u suštini posle te 2 godine ti ne možeš čak ni korišćenjem raznih preparata i tako dalje, najverovatnije da se vratiš u svoju prirodnu proizvodnju. Šta to znači? Smanje ti se testisi, prestanu da proizvode testosteron i ne možeš da se vratiš, brate. E, to je onda jedan veliki problem, zato što u suštini moraš da se bodeš ili na druge invazivnije načine da uzimaš testosteron do kraja života. I sada spomenuo sam vam da ću na podcast da dovedem neke ljude koji su dugo u tome. Ono što je definitivno možemo da znamo iz njihovih priča je da je baš većina, preko 90% zažalila zbog ovog. Dakle, ja razumem da postoje ortaci koji su uzeli TRT i koji nisu zažalili zato što im je život baš bio bez veze, ali znam da je većina koja sad mora da se bode na
trodnevnom, nedeljnom, dnevnom nivou, zažalila i većina je u fazonu ono, kad bih mogao da ponovim, kad bih mogao da se vratim na početak, nikako ne bih ponovio iste greške. Ukoliko si u ovom videu, da bi našao način da podigneš nivo testosterona, da vidiš koje su potencijalne opasnosti i tako dalje, moram da ti kažem jednu očiglednu stvar. Najverovatnije ti ovo nije potrebno. Pre svega, treba da detektuješ šta se događa sa tvojim hormonima, dakle možda imaš ukupan testosteron visok, slobodan testosteron nizak, možda su ti neki drugi hormoni u disbalansu, možda te nešto drugo muči. Pre svega, treba odraditi dobru dijagnostiku. Druga stvar, kao što sam pričao u prethodnim videima, postoji dosta prirodnih načina za podizanje testosterona, za optimizaciju zdravlja i tako dalje. I ono, first thing first, dakle, dobro spavaš, dobro jedeš, dobro živiš, kontrola stresa i tako dalje. Koliko god je to u tvojoj moći, onda se trudiš da to širiš dalje. A onda postoji suplementi za prirodno podizanje testosterona, što na direktan način, što na indirektan način. Pričali smo o kruk sa švagandi koju pijem trenutno, tonkatali koji sam pio, pričali smo o boronu, pričali smo o mnogim drugim stvarima. Pogledajte te prethodne videe, ali u svakom slučaju treba na prirodan način pokušati da pomogneš sebi, pogotovo u nekim mlađim godinama, a ono posle 50. ako se kao odlučiš za ovu stvar, možda je to i realno, ali u svakom slučaju treba uzeti informacije sa svih strana. Informacije tipa ja sam uzeo ovoliko i meni nije bilo ništa su jako opasne i pogotovo te stvari na svoju ruku. Ono, čovjek nije ni izvadio krv, a odlučio da mu treba testosteron ili mu je neki drugar prepisao dozu ili terapiju itd. U svakom slučaju mislim da se tim stvarima ne treba baviti. O ovoj temi će biti još dosta priče, zato što definitivno da se dešava epidemija i definitivno da ja barem želim da zaštitim moju mikrokomunu superhumana od ovih stvari. Dakle, neko ko malo razmišlja o svemu ovome, vrlo moguće da će da odgleda ovaj video i da će to da ga trgne u nekom smislu, ili da ukoliko ima jasne simptome i nema drugog rešenja, da će da potraži ono neku stručnu pomoć, pa će to da se reši na stručan način. U svakom slučaju, mislim da ne treba pratiti trendove kada su ovakve stvari u pitanju i da najčešće ono što svi rade neće da te odvede na neko izuzetno mesto. To je definitivno. To što svi sada uzimaju testosteron, što uzimaju TRT, što uzimaju steroide, jednostavno mora da ima neke nuspojave, mora da ima neku drugu stranu medalje. Ajde, završit ću ovaj video time što ću da ti preporučim da ne budeš ti onaj ko će to da sazna i da priča drugima o tome da to ne treba da rade. Pretplati se na ovaj kanal, klikni subscribe, ovih dana ćemo imati još dosta videa. Ajde, ćao!